William Shakespeare u sonet 44. O, da je teško suštastvo mog tela, misa dalj me sprečavala nebi. Jer ja bih onda preko svih predela, pa ma gde da si, doletao tebi. O, svejedno je gde bih tada bio i među nama kakva daljina je. Hitrom bih mišlju more preskočio, čim smisli gde bi ona htela da je. Misao nisam, pa tužim ko niko. Mnogih je milja između nas sena, sazdan od zemlje i vode toliko. Prepuštam susret čudima vremena. Spori sastojci mog tela su uza i isti izvor naših gorskih sup.